Marinko i Omer Popov iz Kikinde. Ostali su bez svog skromnog doma nakon što se srušio krov na kući u kojoj stanuju. Težak život koji su imali postao je još teži, jer pored dvojice braća u kući žive i Omerova supruga i njihovo četvoro dece. Ušli smo unutra da večerom, Snajka završila večeru i sad mi smo preko dana primetili da je odžak iskrivljen, jedan i drugi. Malo onako vidilo se, gledali smo taj zabat tamo do kapije kad su ulaze u groblje. E, međutim, i kad sam ušao unutra, možda to trajalo tačno pred sumrak, znači već se smrčivalo, ja uđem i sad, im običaj, pošto deca tamo oni jedu, ja tu sedem, pošto oni spavaju sa mnom u sobi, a ja imam posebno tu kauč gde ja spavam. I kako sam seo na kauč, pustio sam da pustim muziku, uglavnom da polako večeram. Međutim, kako sam krenuo da jedem, počelo je samo da krcka i da puca, i odjednom se jako veliki tresak čuo. I onda kako se to srušio, sam vidio prašinu i brat viče brzo, Snajka počeli su da viču, i ja istrčavam prema njima. I tačno sam ostavio tamo tanjir, znači u onoj drugoj gde je izlaz već. I ništa, istrčali smo napolje kad smo pogledali, krov se skroz srušio. Marinko i njegov brat Omer rođeni su u ovoj kući, a za život zarađuju tako što kopaju rake i održavaju groblje. Zastrašujući, znači to samo čuo se zvuk i brzo smo, znači, svi istračali napolje. Decu sam povukao, supruga mi je izašla, znači, bosa i sve, znači, se obrusilo. Ovaj deo oko zvornika, znači, pao je dole. Kad smo pogledali plafon, znači, ovaj deo gde su deca spavala, znači, deca bi, znači, najmlađi sin bi na licu mesta umro, tako reći, umro od toga. Nismo znali u tom trenutku šta da radimo, onda smo zvali policiju. Policija je došla na uviđaj, pitala čije je vlasništvo, kazali smo, obavestili su centar za socijalni rad, došli u centar za socijalni rad, videli su da li imate negde da se smestite, zvali su, znači, Beograd, Novi Sad, Zrenjanin, svi su bili preokupirani, zauzeti, i onda su našli jednu porodicu koja je u Iđoš, da mogu da smeste, znači, decu i suprugu. U gradskoj upravi ističu da će pomoći ovom domaćinstvu. Mi smo blagovremeno, praktično odmah, počeli da rešavamo ovaj problem. Odmah smo obavili razgovor sa roditeljima i krenuli u rešavanje problema, i gradonačelnik, i ja, i svi naši saradnici. Krenuli smo odmah da vidimo šta može da se uradi povodom ovog, rekao bih, tragičnog, nesrećnog slučaja. Ono što nam je sad veoma važno da kažemo da su deca zbrinuta, što nam je na prvom mestu, pre svega zbog ovih hladnih dana, mi ćemo u narednom periodu gledati da vrlo uskoro na najbrži mogući način rešimo stambeno pitanje ove porodice. Ovim putem bi se zahvalio i crkvenoj opštini koja je izašla u susret i gradu da pomogne, pošto je imovina bila u njihovom vlasništvu tamo gde porodica živi. S druge strane, zahvalio bi se i Pošti Srbije koja je ponudila svoju pomoć, tako da ćemo sa svima njima zajedno razgovarati kako na najbolji mogući način da rešimo taj problem. I ono što želim da poručim, da i ne samo ova porodica, nego i svaka porodica ima svaku vrstu pomoći grada i podršku, i da nijedna porodica u svakom slučaju kad im se ovo desi neće ostati nezbrinuta. Kako Marinko kaže, njihova želja je da se kuća koja je u vlasništvu pravoslavne crkvene opštine spasi. Zidovi su još uvek jaki, to je stari naboj, građena je pre 100 godina. Znači, to moj otac je nešto isto radio pre 40 godina, ja nisam rodio. I sad, logično, ljudima je nostalgično da se to ponovo uredi, jer oni su navikli nekako i na tog grobara, da on to radi, da je on uvek prisutan. Porodica Popović dve godine nema struju, a električnom energijom snabeva se uz pomoć agregata. Dug za struju je 40.000 dinara, a ova porodica živi od socijalne pomoći i dečijeg dodatka.